Miroslav Mika Antić. Besmrtna pesma. Odlomak. Ako ti jave, umro sam. Ne brini. U svakom stoleću nekome slučajno pobrka sa umornima i starima. Nigde toliko ljudi kao u jednom čoveku. Nigde toliko drugčijeg kao u istim stvarima. Pročeprkaš li prostore, iskopaćeš me iz vetra. Ima me u vodi, u kamenju, u svakom sutonu i zori. Biti ljudski višestruk ne znači biti raščovečen. Ja jesam deljiv sa svačim, ali ne i razoriv. Znaš šta su proročanstva? Kalupi ranijih zbivanja i zadihanost istog što vija sebe u krug. Pa što bismo se opraštali? Čega da nam je žao? Ako ti jave, umro sam. Ti znaš, ja to ne umem. Ljubav je jedini vazduh koji sam udisao i osmeh jedini jezik koji na svetu razumem. Na ovu zemlju sam svratio da ti namignem malo, da za mnom ostane nešto kao lepršav trag. Nemoj da budeš tužan. Toliko mi je stalo da ostanem u tebi budalast. Čudno drag. Noću, kad gledaš u nebo, i ti namigni meni. To neka bude tajna. Uprkos danima sivim, kad vidiš neku kometu da vidi zarumeni, upamti, to ja, još uvek šašav, letim i živim.